Poštovani gledaoci, dobar dan. Javljam vam se iz sasvim specifične situacije. Ovde uživam na jednom motoru koji je bio san mnogih 60. godina prošloga veka. I danas su ovi motori u dobrom stanju, a Beograđani će moći da uživaju u gledanju kako oni koji ovo imaju i uživaju i prave jednu lepu smotru u Beogradu. Aco, šta će to sve biti danas? Kuda će prošetati ove Vespe i šta ćete sve raditi danas u Beogradu? Pa evo ovako, skup će početi, to je skup je počeo zapravo sinoć, ali ćemo danas imati okupljanje i doručak na Adi, odatle krećemo u revijalnu vožnju kroz širi centar grada, bićemo parkirani ispred gradske skupštine na platovu, tu će biti organizovano malo fotografisanje, druženje sa građanima, sa svim učesnicima skupa. Znači, kažemo prvo Ada Ciganlija, doručak i smotra, je li tako, Vespi? Tako je. To je u koliko sati? To će biti od 10 sati. Od 10 sati, a posle toga sledeći punkt je? Sledeći punkt je plato ispred gradske skupštine, tu ćemo biti oko 12:15 posle jedne vožnje kroz Košutnjak i širi centar grada. Ali tu nećete završiti današnju priču i današnju šetnju Vespama? Ne. Posle parkiranja na platovu ispred gradske skupštine obići ćemo muzej automobila, tu ćemo napraviti jedno kratko druženje takođe sa stanovništvom i onda ćemo posle toga otići do platoa ispred Cvijete Zuzorić, tu ćemo imati revijalnu vožnju, takmičenje u spretnosti, sporoj vožnji i sve ono što je uobičajeno za manifestacije ove prirode. Dobro, ovi svi motori rade, li tako? Tako je. Voze, sigurno. Jovan Maljoković bend je sa nama ovde i čuo sam da je tvoj san bio da voziš i neku Vespu. Pa ja moram da kažem, kad sam završio gimnaziju, stvarno sam zamišljao kako da dođem do Vespe, jer ovo imati u ono vreme, to značilo budeš glavni u gradu. I stvarno sam oduševljen kad vidim te modele, a to su modeli baš iz tih godina. Evo kaže Aco i Saci glavni ako imaš. Pa, Aco, bravo. Hoćeš da trampimo, ja sam dobio jedan, hoćeš da trampimo za svakog. Može, evo, važno. Dobro, malo se šalimo. Aco, ovde nisu samo Beograđani koji imaju Vespe, tako? Tu su i ljudi iz... Izvinjavam se, pa idemo. Tu su ljudi iz drugih gradova Srbije. Srbije, tako. Takođe. Evo iz Kanade imamo jednog gosta. Imamo kolegu iz Kanade, tu je jedan Britanac, tu su naši susedi iz Hrvatske, iz ostalih... Koliko će vas biti? Pa bit će nas 60. Odlično. A sada vi vozite malo Vespe, a o ljubavi će pevati Anđelka. A izvolite, Anđelka. Hvala.
Evo vidjeli ste kako to izgleda danas, dan Vespe u Beogradu. Prvo okupljanje u 10 sati na Adi Ciganliji, a na Adi Ciganliji danas je još jedan lep skup. Iskoristite ovo lepo vreme da uživate na Adi Ciganliji sa vespašima, ali i sa još nekim drugim ljudima, humanim ljudima. Rotary klub Čukarica, tradicionalno godišnje druženje i služenje. I još danas poruke duha vremena. Pogledajte.